sama izgledala, sama stihija. Pa sve to je izgledalo užasno. To je moglo da se vidi na raznim snimcima koji su se vrteli po internetu i koje se još uvek vrte. To je zaista bilo strašno. I ne samo što je delovalo strašno, nego je posledica toga zaista užasna. Marina Nautičkog kluba Zemun, najvećeg nautičkog kluba u nekadašnjoj velikoj Jugoslaviji, kluba sa velikom nautičkom i sportskom tradicijom. Znači, ta marina je potpuno uništena, ona je u nekoliko minuta otišla u paran parčad. Bila je izuzetno dobro osigurana šipovima, dakle 15 stubova pobodenih u dno. Od 15 šipova, od 15 stubova ostao je samo jedan jedini, svi drugi su odnešeni, tako da je to zaista bilo strašno. Vaš brod je otkinut zajedno sa pontonima i sa svim i završio je dole na lidu. Da, mislim, svi pontoni su manje više izlomljeni, izdrobljeni, čanci su se izotkidali, neki su se preturili, potonuli odmah, neki nešto dalje. Led je to sve lomio, a moj brod je završio na spoljnoj strani Velikog ratnog ostrva. Tu ga je led nadolazeći nabacio na led koji je bio uz obalu, dakle stajaći led, i ovaj koji je nadolazio, on je onako od tih silina udarac ledom, brod je na dva mesta probijen, pošto je katamaran, taj tu je se potopio, bez obzira što ima dve komore, nažalost obe su probijene, ali eto, u svemu tome konstrukcija broda se pokazala izuzetno čvrstom, osim ta dva proboja nema nekih većih oštećenja, ima samo oštećenja sa samog početka, ograda zadnje palube je oštećena, jedna jedrilica se tu uvukla pa je napravila darmar. Motori su, ja se nadam, nešto malo oštećeni, jedan je pod vodom, taj koji je na tom plovku koji se potopio. Nadam se da nema fizičkih oštećenja i da će to, čim za dan, dva izvadimo brod, da će oni moći da se osposobe i da tu neće biti nekih većih problema. A kažete mi, istorijat sam Marine Zemun, nautičkog kluba. On je pre koliko godina osnovan i odakle na toj lokaciji? Ono što smo pričali neki dan. Pa evo ovako, Nautički klub Zemun je sada osnovan, sada već tačno pre 50 godina, znači 1962. godine, i tada su, da kažem, klubske prostorije bile u Veslačkom klubu Galeb, i to ispod stepeništa Veslačkog kluba, u nekom prostoru ispod stepeništa su članovi i osnivači tog kluba držali svoje motore. Čamci su držali uglavnom kod svojih kuća. Međutim, na prostoru na kome je sada marina nautičkog kluba, tu je bilo gradsko kupalište. Kupalište koje je bilo onako tehnički jako dobro postavljeno, sa vrlo čvrstim pontonima. Međutim, u to vreme je bilo veliko zagađenje Dunava i Save i zbog toga je bilo zabranjeno kupanje uopšte na Dunavu i Savi. Kupalište kao tako je prestalo da radi i to kupalište je praktično dato na korišćenje nautičkom klubu Zemun. I eto, otuda, znači, klub je nasledio tu lokaciju i od tada se praktično je tu i to sidrište se razvijalo od tada pa na ovamo. U odnosu na sam tok Dunava, na krivinu koju on tu pravi, to je dosta nesretno mesto za marinu. Po mojoj oceni, ta lokacija je ubedljivo najgora nautička lokacija u Beogradu. Jer tu, ako neki Rusvaj ne napravi košava napravi granje koje pri enormno velikom vodostaju dođe. Ako ne granje, onda to bude ovako led i uvek svakih nekoliko godina se neke loše stvari dešavaju. Naravno, ovo je ubedljivo najgora varijanta bila sa najgorim posledicama. Međutim, rekao sam malo pre, klub je tu lokaciju nasledio, ona je takva kakva je i članovi kluba su se borili sa uslovima takvi kakvi su bili. Inače, u Beogradu postoji nekoliko lokacija gde bi moglo da se napravi baš izuzetno kvalitetne marine. Međutim, sve te lokacije su devastirane. Dve koje su sada poznate, ili tri, su Čukarički rukavac, iz koga celo ovo leto plovila nisu mogla da isplove uopšte, niti da uplove, koliko je tu naneto mulja. Druga lokacija je Višnjički rukavac, koji je u sličnoj situaciji, gde i na jednoj i na drugoj lokaciji preko leta na niskom vodostaju užasno smrdi, oko izlazi i kanalizacije i puno toga. Jedina koja je koliko toliko u redu, to je Nautički klub Dorćol, Stara Centrala, gde članovi tog kluba održavaju tu centralu i tu lokaciju i na sreću tu nema te vrste otpadnih voda i raznih otpada, tako da je ona uglavnom u funkciji. Ima tu još lokacija, jedna je ovde u blizini gde smo mi, to je nekadašnji Batin kanal, koji je inače bio zimovnik svojevremeno, znači službeni i zvanični zimovnik, gde su se brodovi i svi drugi objekti sklanjali preko zime. Taj kanal je zapušten, on je zasut muljem i za sada nije upotrebljiv. Ja lično maštam o tome da neko nađe razumevanje za taj rukavac, da se očisti i tada bi Zemunci imali, do duše ne u centru Zemuna, ali bi imali preko puta izuzetne uslove za čuvanje čamaca preko cele godine. Ista ili slična situacija i sa Jojkićevim rukavcem koji se nalazi preko puta sportskog centra Milana Gale Muškatirović, preko puta Dorćol. A kažete mi, šta je sad plan, jel se ošto išta zna kako dalje sređivati marinu zemunsku, se vraća na isto mesto, ne, ili je rano pričati još o tome? Još uvek je rano pričati o tome, pre svega zato što smo mi, eto, juče spašavali i još narednih dana ćemo spašavati čamce, one što mogu da se spasu. Spašavali smo, izvlačili pontone, dovlačili smo ih čak dole od velikog ratnog ostrva i tako. Tako da su uglavnom sve aktivnosti usmerene ka tome. Vidjet ćemo za neki dan kad se cela situacija malo stiša da vidimo šta je tu činiti i šta je najprihvatljivije za budućnost.